jede? Ne to. O, ovo je super! Hoću čokoladnu fontanu! Hajde, krenite! Odlična ideja! Uzet ću Skittles bombone, ali tog mi neće biti dovoljno. Da, ova količina će biti taman. Prvo ću uzeti zelene bombone. Da, super. Treba ih istopiti. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspeo sam, ja sam majstor. Miris je divan. A sada sipamo topljene bombone u fontanu. O, pogledajte kako lepo curi. Belisimo. O, tačno, uzet ću drugu boju. Crvenu, zatim plavu i posle ljubičastu. Gledajte, napravio sam šarenu fontanu. Kako sjajno. A sad mi treba labubu na štapiću. Napravljena od želeja. Ubacit ću je u teglu od Skittlesa i Jennifer će je umakati u Skittles fontanu. Okej, sada ja. Već sam smislila nešto. Uzet ću puno čokolade. Otvaram. Rekla sam otvaram. A zašto mi ne ide? Hajde već jednom. Otvori se. Hajde, šta se dešava? Balerina Cappuccino, daj mi. Pomoći ću ti. Eto vidiš, to je lako. Uzmi. Wow, baš ti hvala. Okej, stavit ću čokoladu u fontanu. Da, a sad će početi da se topi. Juhu! Čokoladna fontana je pokrenuta. Sad ću uzeti mekane šapice od marshmallova. Stavit ću ih na štapić i to je to. Kakva lepota. Melisa, šta će ti žvaka? Reci mi. Sve je jednostavno. Planiram da napravim fontanu od žvake. Ovo će sigurno biti ukusno. Svi vole žvaku. Dakle, treba mi puno žvake. Gotovo. Stavit ću to sve u činiju, a posle u rernu. Aha, ostalo je sačekati da se sve otopi. To, uspelo je. Kako sjajno. Sada mogu sipati to u fontanu. O, lepota. Ova boja je prelepa. A sad mi treba još žvake. Nabit ću je na štapić. I Jennifer će umakati žvaku u fontanu od žvake. Šta može biti bolje? To je to. Probaj. Wow! Svaka vam čast. Hoću da probam prvo šarenu fontanu. Wow, to je labubu, tako je sladak. Okej, sad ću je umočiti u fontanu i pojesti. Baš me zanima kakav je ukus. O, da, to je jako ukusno. Svidelo mi se. Oho, šta je ovde? To je prava čokoladna fontana. A to je marshmallow. Okej, sad ću ga umočiti u čokoladu i probati. Sigurna sam da je to odlična kombinacija. O, da, znala sam. To je prelepo. Oduševljena sam. A šta dalje? O, kakva lepa roza fontana. Hoću da je probam. Umačem žvake u fontanu i jedem. Oduševljena sam. To je dvostruka žvaka, znači dvostruko zadovoljstvo. Rešeno, pobedila je Melisa. Da, znala sam da je moja ideja najbolja. To. Šta dalje da smislim? O, odlučila sam. Hoću milkshake. Aha, sjajno. Već znam šta da radim. Treba mi čaša. U nju ću staviti puno leda. Zatim dodajem malo kafe. Posle uzimam pavlaku i mleko. I treba sve umutiti do pene. Tako je. Sada dodajem to kod kafe. Wow, uspela sam. O, Melisa,
Hoćeš li dati meni da probam? Ne? A ako ti platim? To je druga priča. Izvoli. Super! Probat ću. Hej, a zašto ne mogu da zagrizem? Uspela sam. Ukrasit ću svoju kafu bombonama Maltesers. Joj, to izgleda baš lepo. Gotovo. Nije loše. Pogledajte kakvu cool kašiku sa labubu imam. Ona je tako lepa. Ma dajte. Bolje gledajte kako radi profesionalac. Uzimam čašu i spuštam je u čokoladu. Da, tako je. Zatim lovim čokoladu na kockice i ukrašavam čašu. Unutra ću sipati čokoladni sirup. O da, kako lepo curi po čaši. A sad je vreme da napravim koktel. To nije teško. Treba mi nekoliko kuglica čokoladnog sladoleda, malo kakaa i puno čokoladnog sirupa. Tako je. Ostalo je sve to preliti mlekom. Cool. Uključujem blender i čekam. Jao, kako lepo. Ovaj čokoladni koktel ću sipati u čašu, a zatim ukrasiti sve kremom. O da, šta može biti bolje? To je pravo čokoladno zadovoljstvo. Ostalo je ukrasiti sve keksićima, ubaciti slamku i to je to. Melisa, šta je kod tebe? Sve je pod kontrolom. A ja ću uzeti fantu i sipati u čašu. Tako je. A zatim dodajem Dr. Pepper i jestive lepe šljokice. O da, pogledajte kako sija moje piće, to je divno. Promešat ću sve i to je to. Ja sam završila, brzo je lepo. Jel vam se sviđa? Znala sam. Probaj, Jennifer. Tako ste brzo završili? Dakle da počnem? Ovaj koktel izgleda skroz obično. Pa ništa zanimljivo. Šta dalje? Koji da probam? Ovaj ili ovaj? Rešeno, hoću ovaj sa bombonama Maltesers. Je li ovo kafa? Ali ja sam dete, ne pijem kafu. A bombone su ukusne. Okej, šta je ovde? Sad ću probati. Čokoladni koktel. Obožavam. Tu su čak i čokoladice. Prelepo. Odlučila sam. Pobedio je šef. Da, moja prva pobeda. A sada želim hot dog. Tako sam gladna. Naravno, znam šta da radim. Prvo ću uzeti lepinju. Unutra stavljam šargarepu, a zatim višlu. A sad ću otvoriti kukuruz. O ne, slomila sam sve. Nema veze. Svakako ću otvoriti ovu konzervu. Prebacujem kukuruz u šerpu. Dodajem sir i mešam sve. Kada se sir otopi, mogu staviti sve to na hot dog. Uspelo je. Ja sam završila. Sad je moj red. Prvo treba iseći krompir. Na kockice, da. Tako je. Sada uzimam viršlu. Nabijam je na štapić i oblačim u sir. Tako je. Zatim umačem viršlu u testo. Uspelo je. To sve treba ispržiti u fritezi. O da, moji corn dogovi su gotovi. Nije loše, sada moj red. Razbijem jaje i stavljam ga u nudle, a mešam sve i prebacujem to na tanjir. Ostalo je preliti sve sosovima. Koristit ću kečap i sen. Zatim stavljam unutra višlu, uvijam i gotovo. Jennifer, probaj. Wow, svaka vam čast. Šta da probam? Ovo jelo izgleda baš zanimljivo.
Kakav je ukus? Onako, baš čudno. Okej, probat ću sljedeće jelo. I ovaj hot dog izgleda čudno. O ne, sve se raspalo. U redu, probat ću. Pa ne, to nije ono što sam htjela. A šta je ovdje? Jao, i treće jelo izgleda čudno. Pa zar ću ostati gladna? Oho, to je baš ukusno. Šefe, pobedili ste ponovo. Ozbiljno? Tako sam srećan. Hvala. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!